Tamam. Ti za mene diraš se gizi. Šta ćeš ti bre? Pa ja polomit ću ti mošti od glave do petu, a možda i šestu. Pripremi za Mortal Kombat. Ako ti udarim nisak, grip. Evo, naučio sam na tebe. Nemoj više da diraš za mene gizi mizi. Ja pokazao sam mu